Asilo, ce? Asta asil. Asilo. Ha. Ha. Ubu. Ti si ovako malo dole, lače. Ja ću onda
kopče. A ti ćeš onda meni specijalno, ako je dobro što ne radimo, umuhivat zrak. Kopče kod mene onda kupiti rano. Bosanska pumpa. Ajde, spači ga dok nije izburbeno riknu. Ajde, igaj. Ne boli vas, čača vas. A djeca, ha? Šta djeca? Pa djeca. Čija? Pa tvoja djeca. Djeca. Moja djeca. Djeca. Moja djeca. Ma moj, nesvrstani, pa da i ti nije. A? Čini, ti njima ništa ne trebaš ko da te ne pogledam. Meni moj, Boga mi pa ja. Lani mi je Nino iz Australije pustio 10 kanadskih dolara. Vecno drugo. Ne kužvaju se. I jedne ovako roda kupače gaće. Da, i da ima voda pa nas tako. A meni, kći, sestri, ja, šta je tebi? Iz Amerike poslali kinesku košulju. I jedno onako baseball kapu, ovako oblikao slova na njoj pozlačena, piše UCLA! I jedno papagaja plastičnog muče i pokrava. O Boga mi, meni su moji poslali! Farbane slikovice u bojiću. Mani, kakvi patuljci, oni nisu koji vaš... Ma ruži nekakve, imaju ovako nekakve kape. Pa im onda uši klepove, pa im čure nešto ovako... Pa ko ti ti trolovi? Pa zjebne se mene, ko su šta su, ja sam prosvetio, uzio na kameru, sabio ovde ovako i odio na pijesu i prodao za dvima. Neksi! Neksi! Jasno! Neksi! Šta? Ajde, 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 Lako može biti skuhano.
kačica prava. Ljudi moji, ovo me ništa ne vodi. Moji ja kažem, bolje trepat nego repat. Bolje trepat. Šta si sad, to su sam ne vas. Šta su došli kad trebali? Ništa nema, ovo ne treba. Šta si nas nesjeća? Ništa hoćemo, ništa možemo, ništa trebamo, niti šta imamo. Ne dolaže, imala